Život je sladak, znaj, a ja sam predjelo. Nekuvo moje čuje sve, da, prijatelje, dva smo, ti jeste na usluzi sam uvek. Ti si gazda, kralj, pa car! Želju imaš ti, ja je ispunim, količina nije problem, ba! Svi smo prilično dobro, hvala. O, ne! Gde je trol? Život je sladak, znaj, a ja sam predjelo. Nekuvo moje čuje sve, da, prijatelje, dva smo, ti jeste na usluzi sam uvek. Ti si gazda, kralj, pa car! Želju imaš ti, ja je ispunim, količina nije problem, ba! A taj Xena zaključa vrata, ali ostavlja prozor širom otvoren. Ali, šta ti radiš ovdje? Deaktiviram tornjeve. Motori? Spremni. Kafomac? Spreman. Vežite se, momci. Sad. Kapetane, možda nemamo goriva. Ne gledaj, lutko. Ovo će biti čupavo. Delo je moćno, Kovalski. Hoće li leteti? Da, ako ga savijemo. Ovdje, ovdje i ovdje. Lepo. Od danas svi ste vi ninđe. Da biste stigli ovde, svi ste se suočili sa teškim ispitima i raznim poteškoćama. Ali to nije ništa. Ono što dolazi je mnogo teže. Sada ste samo genini, ninđe prvog nivoa. Svi genini će biti grupisani u odredima po troje. Svaki odred će predvoditi Jonin, elitni ninđa. Dakle, ovde živi Naruto. Ovom mleku je odavno prošao rok. Jedan gutljaj ovoga i ceo dan bi trčao do toaleta. Kristalno jasno. Dobar vam dan, devojke. Ja sam X-Smith, vaš novi staratelj. Ti si naš novi staratelj? Šta je sa Jerryjem? Nakon 35 divnih godina u ovoj organizaciji, Jerry je odlučio da je vreme da bolje nauči golf. Moguće je, Dane. Sve je moguće. Bakugan? Ali koji? Zdravo, Daniele. Drago, to si ti, čoveče. Naravno. Ko drugi može da se pojavi tek tako? Konačno si stigao. Dugo ti je trebalo. Zaista, 15 godina je dosta vremena. Arč! Vidim da nisi izgubio osjećaj, Norata. Šta mogu da učinim za vas, gospodine? Gospodine, zar sam se toliko promenio? Više ne prepoznaje svog brata? Polako, Tomase, to sam ja. Johne, mogao sam da te ubijem. Nekada tako ciljaš. Kad pucaš, otvori oba oka. Vidjet ćeš mnogo bolje. Rekao sam im da imam ideju za dan emitovanja. I imaću ideju za dan emitovanja. Zašto nemam ideju za dan emitovanja? Ralfi! Ustaj, Ralfi! Zagapit ćeš u školu! O, ne! Hej, zdravo, drugari! To sam ja, Mickey Mouse! Hej, hoćete da dođete u moju igraonicu? E pa, odlično! Idemo! Ćao, Trish! Vidi, vidi ko je rešio da izađe iz svoje laboratorije. Tata ti unutra, Tony. Hvala. Ne, samo nastavi sa isprobavanjem zemljenog pokretača. Biću tu za jedan sat i poneću prsten sa sobom. Dobro, vidimo se tada. Da li sistem lasera koji sam uradio za toj zemljeni pokretač radi? Ili si i dalje u preistoriji? Jako smešno. Već su završili sa testiranjem tih lasera, danas ih koriste i na terenu. Hoćeš sa mnom da vidiš? U stvari, imam nešto da ti pokažem. Na poligonu za ispitivanje, nešto veliko. Okej, još dve super cool big time rush uzrečice. I kreni! Gledali mi big time? Kad si ga je zakon? Savršeno! Okej, sad da povučem fajlove sa glasovima u čipove za glas u lutkama. I mi smo spremni za Selmart predstavljanje. Jesi li siguran da si to dobro uradio? Sigurno nećemo sad o tome. Napadnimo ga svi zajedno. Na tri, jedan, čekaj, dva, četiri, tri! Noge! Smiri se. Mislim da si zmija. Aha. O Bože, ja sam zmija! Ja ne bih podneo da je moje lično ime isto kao ime moje životinske vrste. Meni treba neko zvučno ime!
Ti moćni gospodari Gorma sagradili su moćne zidine da bi ti i tvoji mogli da živite u moćnom miru. Jer ništa nije tako moćno kao što su veliki, debeli, glupi zidovi. Nemoj da budeš nepristojan, Agrom. Nisam nepristojan, samo recitujem stare legende. Kako ih se sećam? Zašto? Zato što mi je dosadno. Sve te priče o ratnicima i pobeđivanju zla. Šta se dešava u Gormu? Apsolutno ništa. Ne zezaj se sa ludom! Javi što si, Šašav. Zbog kostima, jel da? To je moje prokletstvo, bukvalno. Ne mogu ovo da skinem. Nikad. Nemojte me pogrešno shvatiti, ali ja vas mrzim. Ovo je mučenje! Momci, poladite, stvarno ste neprofesionalni. Trećan put, zakon. Hej, stani tu odmah. Uzmi krapnu, morijam. O, kako mi nedostaje. Vratila se. Zaboravih telefon. O, kako mi nedostaje. O, Duke, Katie će biti tako ljuta kada ovo vidi. Katie će da pošizi. To je samo vaza. Da li je, Duke? Da li je? O, kakva šteta. La, la, la. Spreman, momčino? Ja, definitivno spreman. Ova scena će da eksplodira sa prasećim velikim praskom.